Zdravo, danas je nova godina. Evo, palimo petarde, da bio vulkan. Aj, ponovo vulkan, brzujko! Evo, za 2 minuta, ajde još, ajde! Vulkan, gdje je vatromet? Ajde! Ne mogu da pijem to! Evo ga vatromet! Aj, sad i mi, ovako! Evo, tamo, u tamo udara! Prosipaj ga! Ajde, još minut! Aj, bo, bo, bo! Pali ga, šta radi? Ja sad će vulkan, juju, moram da snijem vulkan. Ha? A to stane za vatromet! A nemoj još vantromet, vantrume. Koliko sad? Ne znam, evo ga 2, za minuta. Pali, ujo, pali, 2, ujo, pali, ujo. Za 2 minuta. Ne sad vatromet. Jo, pa kako ja da držim? Ovde. Hoću ja. A snimaj, baba, snimaj ovim telefonom, snimaj ovim telefonom. Ja sad ću da čuje tako. To je palo. Ja sad ću da izleti. Gledaj, evo ga vatromet! Hoću ja, snimaj, snimam. Šta? Evo tamo? Još minut! Gde tvoj mi oči? Evo kako mene snim! Vatrame! Uči ja da snim! Ubis! Ubis! O, ubis sako ide! A snimaj ubis! Ja više, drži ga! Daj meni je! Uči ja je! Ne, pa ne, ja više! Drži gore, drži gore, drži gore! A ja nije! Evo je tebi! Mina! Hoću ja! Vrata! Ajde, sreć vama! Ajde, sreć vama! Ej, nikad, digni visoko gore! Diže se! Gledaj, nikad ovako nisu bili kao sad. Da, nikad nisu ovako bili kao sad. Aj, koliko panika već! Gledaj. Nema. Ajde još! A još jedan, i po tebe! Pa si još šalju već na Viber! Ko? Snimaj. Gori Srbija! Mnogo vatromete sad imali. Au, gori Srbija! U, jel tamo? Gori Srbija! Pogledaj, hej, hej! Opet, gledaj! Nikad ovako nije bilo. A nismo stojali ko nikad. Gori Srbija od vas. Evo i tamo. Ne, boj še. Mnogo, mnogo ispucaš. Gori Srbija.